Zdravo, Ana. Ćao. Pre svega, predivno izgledaš. Hvala ti puno. Ali moram te pitati, s obzirom to da se super finale pomerilo za današnji dan, ono što je jako bitno da te pitam, a to je koja su tvoje očekivanja od ovog, od ove finalne noći? Pa ja, kao što sam rekla juče, došla sam kao podrška Sanje. Naravno, volao bih da pobede ili Sanja ili Bilal. Oni su mi, i družim se sa njima, i ovako su mi dragi. Mimo toga, najzanimljiviji su mi u realitiju, iskreno. Ove godine stvarno jako je bila turbulentna sezona, ali nekako do izražaja pored njih još mi je takođe došla, naravno, Ana Ćurčić, uz koju sam takođe zbog svega što je se izdešavalo. Inače, sviđa mi se kao osoba, njen stav, njen karakter. Ljudi vidim da je osuđuju zbog toga što je malo, da kažem, u par navrata poklekla. Videla bih te sve, i žene i muškarce, što tako pričaju, što znaju iza telefona ili iza televizora da pričaju o tome. Videla bih njih da se nađu u istoj takvoj situaciji. Rekla si da si Sanjina podrška. Šta misliš o njenoj vezi s Markom? Pošto se dosta spekulisalo da li je to dobro po nju ili nije. Koje je tvoje mišljenje kao neko ko je dobro poznat? Pa mislim, Sanja se malo izgubila, jer Sanja se uhvatila za Marka i nekako držala se onako skroz uz njega, jer, da kažem, nikog drugog nije imala tamo. Naravno da ga je zavolila, oni se vole, to se vidi, ne bi se ni svađali da da između njih ne postoji ljubav i to sve. Oni se svađaju kao svi što se svađaju, samo što je to u četiri zida. U realitiju su malo stvari drugačije, drugačije i tempo, ti ne možeš da se probudiš sa svojom devojkom, da uhvatiš za ruku, da odete na ručak, vamo tamo, da radite šta želite, nego imate isplanirano. I samim tim ne može veza baš ići u normalnom toku, nego eto, malo je, da kažem, sve izdeformisano. A da li misliš da će potrejati kad se ovo sve završi? Da. Vidim kako poslednjih par dana, od kad su proglasili da je finale, vidim kako je Sanja spustila gard, kako se onako polako kreće da teče mirnim i normalnim tokom, i sigurna sam da će se to tek iskristalisati sad kad izađu. A drugari su dosta pričali o tome da li će njihove porodice biti za njihovu vezu ili ne. Pa eto, ja sam dobra jako sa Sanjinom mamom i čujemo se, i juče smo se i videli, inače smo bile u kontaktu. Oni Sanju podržavaju, to je njen izbor, oni mogu da joj daju savjet, naravno da će sigurno kući imati neki razgovor ili to, ili tako nešto, ali to je njen izbor, ona je njihovo dete, njima je naravno najbitnije da je ona srećna, ona pored njega jeste srećna, okej, imaju te trzavice, svađa i to, ali mislim, ko se u vezi pa ne svađa. Ana, hvala ti puno. Hvala.